Rekords predstavlja stvarno jednu veliku zvezdu, da kažemo, i Beograda, najpre i Srbije, nekog ko je pokupio ime Kralj splavova. Marko Bulat je pored mene. Marko, dobar dan. Veliko mi je zadovoljstvo. Imamo jedan jako dobar povod, naravno, za današnji razgovor, a to je obeležavanje 20 godina tvog rada. Svačega je tu bilo u toj karijeri, to samo ti znaš, ali mogu da kažem da publika koja te voli je svakako, verujem, uzbuđena kao i ti što ćeš tih 20 godina obeležiti velikim koncertom. Kako se ti osjećaš povodom svega toga i kad se okreneš onako 20 godina unazad, kakav osjećaj ostaje u tebi onako u dubini? Shvatim da sam malo ostario. Za 20 godina, da. Da. Tako da su prošle te 90. Smenilo se mnogo generacija, mnogo lepih stvari sam doživio kroz kafanu, upoznam divne ljude, naravno, i ružne stvari koje su bile, jel tako, neminovnost, jer je kafana kafana. Tako da sam više nego zadovoljan za tih 20 godina. 7 albuma sam izdao. Ono je bilo, ja više ne znam ni koja godina, ja mislim otprilike između Prijatelji, braćo, kumovi i ono prethodnog albuma, oni moji uživo diskovi koji su bili deo svakog doma. Da kažem, mnogo je više ljudi, a opet si ti uvek punio i te, da kažemo, da, svaki dan je bio pun, svaki dan je bio pun, moram neskromno ja nekad da kažem nešto za sebe. Od utorka ili Lukasa, i još dok nisam snimio ni jedan album, Lukas je bio pun i rezervisan ceo Brod. Znači, meni je interesantno što sada treba da dođu neke generacije na koncert koje se nisu ni rodile kad sam ja počeo pevam. Neko ima 18, 19 ili 20 godina, momci i devojke. Ili dok sam radio Utorak Bombo, od Lukasa mature, recimo. Bila je tradicija da sve mature grada Beograda dođu na Lukas kod mene posle. Specijalno, pa smo se sami izborili. Neka se svako bori i krči sebi put u svom životu. I tako da, jer bit će svega, samo neće nas. Je li ovo premijerno? Premijerno kod vas. Bit će svega, samo... Ne, čekajte, sedite samo sekundu, samo da čujemo bit će svega, samo neće nas. Da vam se zahvalim što ste došli kod nas ovde u studio, novi studio. Divan vam je, taman sam tela da kažem, toliko toga nismo se dugo... Te, i da ja onda najavim pesmu, bit će svega, samo neće nas. Premijerno u emisiji Kacen Rekords predstavlja Ćana.